Lepo sam rekao da će da ima jednu rupu više nego što mu majka priroda podarila. Ovo je za tebe, ćale. A da, nemam ćale. Ne vedi. Kažite nam, za sportistu je veoma važan sportski život. Ne, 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 ja ipak izbegavam. Šta radim ja ovom dečku? Gde je lopta? Ej, bat to! Ja volim šum, kad kaplje krv, kad me u grafu gricka crv. Poštovani gledalci, dobrodošli u posljednju epizodu Penalty Challenge-a za ovu sezonu. Nalazimo se na prelepom stadionu Napretka iz Kruševca, a naši današnji gosti su prekaljeni asovi ovoga kluba, Nikola Milenković Čami i Nikola Trišić Triša. Momci, dobrodošli na, u stvari, ja kod vas dolazim. Dobrodošao, dobrodošao. I ne znaš gde si došao. Ne moraš da se izduvaš. A, isto, to smo ti dali, malo se osjećaš. Jesi se izduo kad si ušao na teren? Nisi. Nisam, ali sam se prekrstio. Sad ćemo ti izdujemo mi iz dresa, ništa se ne sekiraj, mali. Uz Božu pomoć. Dobar si. Vidite ovako, ajde, Stepuj. Ako postignete najviše pogodaka, a do sada je 8 od 10 postigao jedan vaš kolega, 8 od 10. Dobro. Postajete kapiteni ove FK Objektiv ekipe. Slobodno, stavi odmah. Traku. Ajde prvo da vas vidim. Ajde, 10, 10. Može. Sad će da bude i duvanje. Gospodine Čami, prvo pitanje ovog intervjua. Da li ste se dobro pripremili? Mogu da kažem da smo malo umorni od priprema, teške noge. Ispoštovat ćemo dogovor iz slačionice i šta da ti kažem. Nadam se da nećeš da imaš koju rupu više nego što ti je majka priroda podarila. Šali se, jesmo, da, spremni smo. Ovo je folirant koji je šatro u dresu Napretka iz Kruševca, navija za jedan beogradski klub. Ja sam od uvek bio navijač Napretka, dete ovog kluba, tako da ja mu branim sve. Ovaj vre nije normalan. Znaš sad kada mu ga budem šiknuo? Ima da breček i zetru u brazdu 3 dana. Gledaj sad ovo. Kuva govori, keva ti je majka! Kuva! Eto svišta ku kolj! Nogi ti kolj! Šta je bilo, dečko? Gde je lopta? Otvorite mu kapiju! Gospodine Trišiću, vi kao rasan golgeter, koliko penala očekujete da postignete? Pa vidi, u prvom poluvremenu trebalo bi najmanje 5. 5 je moj omiljeni broj, moj sin. 5 od 5? Pa da, moj sin je noća sanjao broj 5 i to mi je rekao kad je ustao, tako da bez 5 penala uopšte neću u drugo poluvreme da ulazim. Tako da sa bele tačke biće sigurno 5 komada i to u našu korist, tako da se nadam da će sa 5 komada ja da šutam i to će biti ostvarenje sna mog sina i eto, kupit ću mu za rođendan lušu najverovatnije i ovaj bregasti kajš od Volkswagena. Hajde da vas vidimo, hajde. Hajde, šta ja ti pričam, ti mi ne veriš. Ima da mu ga žvajznem kroz uši, ima sav vosak da mu isteram posle, ima da mu ostane kad bude restrikcija da pali sveće, šta će vidiš? Mislim da će u desni da ga žvajznem. Ha, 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 ha,
lomio sam. A joj. Ostvarili ste se u napretku iz Kruševca, najbolji ste igrač, ali kada bi stigla neka evropska ponuda koja se ne odbija, da li biste prihvatili? Vidi, dečko, ne znam koliko pratiš moju karijeru, u mene su tražili i ovi Španci Roma i Inter iz Nemačke, ali najviše bih volio da završim u Crvenim đavolima u Liverpoolu. Pošteno. Vi šta mi radi, umara me. Zna da pušim dve kutije dnevno i namerno mi to radi. Sudija, pa ko je ovaj? Pa šta je ovo, sudija? Pa nema smisla. Dečko nije svestan gde je došao. Ja sam pojačao iz Bošćina, a Trišo iz Maskara. Na šta će da mu napravimo? Lepo sam rekao da će da ima jednu rupu više nego što mu majka vreme da podarila. Pa ovaj trese gol, alo! Žaba tehnika. Ne gledam te uopšte, znaš, ne postojiš na golu. Ne zanimaš me uopšte, ja idem levo pa idem. Uđi! A uđi bre! Uđi bre! VAR tehnologija! Nije. Nije prešla. Nije prešla. Priča se po kuloarima da ste se prodali beogradskim rivalima. Od sledeće sezone da prelazite u jedan od ta dva kluba. Da li je to istina ili ostajete verni napretku? Pa ne znam, sad ne smijem baš o tome da pričam, ali ostaću za sad veran. Ovo, za jedno 5-6 sigurno minuta ću promeniti mišljenje. Izradio me krtičnjak. Ima tu neke krtice za vlačec. Sada ćemo da ispravimo. On jeste veliki, ali ima mali sreće protiv mene. Kurči se ti, kurči se. Sada ćeš da ga primiš. Sudije, ovo je za zeleni karton. U šošenk da ga pošalješ. Šutiram pravo u tebe, familio. Ovo je kevo za tebe! Tako je, bre! Tako je, bre! Idemo, bre, u Surdulicu! Kažite nam, za sportistu je veoma važan sportski život. Ne, ja ipak izbegavam. Sportski život, kako se snalazite? Kako izgleda vaš neki dan, sportiste? Samo jednu, treneru! Pa jednu ne igramo sad! Izvini, brate, trener, zbog cigare, ali ništa, znam to. Šta si me pitao? Sportski život, kako izgleda jedan vaš dan? Sportski, pretpostavljam, legnete u 8, ustanete u 6. Ako hoćeš iskreno da ti kažem, svaku noć izlazim, do 3 ujutru bančim, jer znaš što, samo ovi netalentovani treniraju, mi ne moramo. Pušimo cigare, ujutru stanem, 3 cigare u skafu obavezno, dođem na trening i strčim, ja to sve izbacim. Tako da ovaj sportski život manje više, jednom se živi. On bio nekad rukometni golman, a mi jedino što smo trenirali je pljuvanje u dalje. A sad, ako mu ga sad ne dam, bataljujem da igram futbal. Čami, čampione! Spreman si? Ajde da te vidim. Na špic. Ova je na špic. Nema u glavu, nema napucavanja, čekaj. Nema napucavanja, pa rekli smo. Može. Ajde. Šta sam rekao, bre? Ajmo, bre! Kada biste bili selektor fudbalske reprezentacije Srbije, dobro, kojeg iz trenutne reprezentacije biste poslali da izvodi odlučujući penal na svetskom prvenstvu? Na svetskom prvenstvu? Pa, neka to bude Sergej. E, on baš dobro ima lepe noge. Čovjek. SMS. Pa da, MS. I on lepo. On tako lepo to stane. Stavi loptu kao ovu lopticu za golf. Ajmo čekaj. Izvini, ovo je malo, tu neki ne radi to. Imamo tu jedno naše svinče, znaš, ono tu jede.
ima tu jedan čovjek što ga hrani i on voli tako od tog svinjačeta da pojede, malo gleda tu ostatke, jer dobar je, neće da smeta. Tako da, šta sam htio da ti kažem, STR Marko, tamo idemo poslije da uzmemo džigericu, da jedemo i poslije ćemo da nahranimo tu svinju. Tako da, u suštini, šta si me ono pitao već? Trišiću, pročitan si, Trišiću. Spreman si, Lepi? Modna spreman, kuća. Rođen spreman. Modna kuća, Ricardo vapi za takvi ima kuća si ti. Pa nemoj gledaoce da ubiješ. Izvini, mali. Pometlaćemo ih. Vaše cenjeno mišljenje o VAR tehnologiji? Pa vario i moj deda. Ali on je bio CO2, a sad ima ovo novo sa autogeni, pipka ga samo sa žicu, ali to ti je mnogo teže. Dobar je VAR. Vidi, sve da promašiš, pa bit ćeš kao kolega. Nema pritiska ni najmanje. Kurada za kapitansko mesto sljedeće godine. Najjači sam igrač u Timočkoj krajini. Kakve veze ima Timočka krajina, nema pojma. Ognjene! Jel plaća vaša kuća operaciju palca, ba to? I meni kolena pravo da ti kaže, ali ajli držim se. Nema veze, će zamenim u 22. juli za teleće. Hajde. Češ Cristiano ili Roberto Carlos, šta ćeš? Vidi ovo, vidi ovo. Pa daj, ne zebavaj bre, ste pileće nogice, uvi šta je noga. U glevu. Ajmo. Cristiano Ronaldo, Roberto Carlos. Cristiano Ronaldo. Šta radim ja ovom dečku? De je lopta? Ej, ba to! Mogu da potpišem za napredak? 300 evra plata, 35.000. Moje pitanje je Messi ili Ronaldo? Messi, dobro čovjek Messi, on je stvarno jedan dobar dečko, znam ga ovako, mislim, išli smo nešto, pretovarali smo neke stupce za traktor, ali mislim, Ronaldo je nekako meni, ne znam, brate, kompleksaš težak, ono, nemam pojma, on ima sad tu Instagram, ne znam koliko slika se sa ženom, a koliko je samo ti ima ženu, mislim, evo sad sam se baš iznervirao, šta, kao jahtu, kupiti jahtu, to je kao, ne znam, brate. Bauke, evo ti, znaš kakvu ja skelu imam u kuklinu tamo, vozimo se svaki dan, kak je Ronaldo, to nije ni vidio. Ali dobar je i on, ne mogu da kažem, stvarno, dečko je korektan, stvarno, završi mi dosta poslova. Ovako imamo baš prijateljski odnos, stvarno, mislim, ono, dođe kod mene na slavu, razumeš, zvao me tamo na neke prijeme njegove, tako da družimo se, mada ona njegova žena nešto baksuz. Nešto neće da se druži, nešto, hoće samo u neke bazene, nešto, dobro, ja rekao, brate, imam bazenče na moje kući. Ovo je na terasi, kupio sam kod Kineza. Znaš kako dobro, majke mi. Ronaldo seo čovjek, stavio noge, ladi, ispoštovao, eto. Ali žena mu nije baš... Ne znam, ja mislim da njeni nju vrbuju. Mislim da vrbuju. Ispala mi ova Herkulova tetiva. Ova iz Zeusova peta. To je nešto, čita se me u tarot, to ima veze s tim, današnji dan nije baš moj. A, dečko, ćemo još, a? Koliko sam ti dao do sad? 3? 1 od 3. Aha. Sad će ti bude 3 u 1. Sitan vez. Lepe ti te patike. Gdje si kupio kod Kineza? To piše Nuke umjesto Nike. Uf. Ovo je za tebe čale, a da nemam čalati, ne vedi. To mi je očuk bre, pusti ga, nego on vali da ga tako zovem. Čale, pošto misli, javio mi se u snu stalno, pusti ih u pečkovat. Kako se snalazite sa pritiskom? Evo, sutra će ovdje biti pune tribine, dolazi nam rival. Da li biste vi možda u takvoj situaciji podlegli pritisku ili očekujemo od vas golove? Ma kakav pritisak? Ti, druže, ne znaš gdje si došao. Ovo je Kruševac bre, prijatelju. Kogod dođe odavde ne izlazi bez 3-4 komada u mreži. Nema pritiska, samo lagano. Bato, koliko je to? 4-3. Možda bacaš mađije do preko sutra.
Nije ovo očekivo, nije se ovome ni nadao. Može, a? Nije ovo očekivo, nije se ovome ni nadao. Da sam ovakav rasan centarfor. Rasinski pastuv, broj 9. 73. godine dadam igru za napredak kad smo ušli u ovu ligu, Ligu Evrope. Nije Intertoto kup. Ovo je za vas. Cristiano Ronaldo, Roberto Carlos. Roberto Chami. Dobro, dobro, ne mogu da grešim dušu. Ognjen je odličan golman. Nije nam dao vreme da se pripremimo, iskreno. Ali sledeći put ako dođe, bit će Boga mi izbušen. A Maradona ili Pele? Pa vidi, Pele igra za jedinstvo. Njega znam zato što njegov stric je držao stovarište odmah preko puta. I ovaj, oni su bili delegati, u stvari dva brata, ali to te kao, ali nije, ali isto je. I ovaj, Pele, mislim, star čovek, šta, on igrao, čovek u svoje godine, na špicu uglavnom šutirao, to mi se sviđalo. Zbog toga su me bili svake godine kad mi kupio nove patike, jer samo sam sa špicom šutirao, razumeš. I ovaj, to, on mi je stvarno bio idol. Ali bili me zbog njega. A Maradona je kralj ko ovaj bre, kralj. Mislim, on čovek, sviđala mi se njegova sinan frizura, stvarno, ovaj, uvek je imao, ovaj, to je bio kao hotel za vaške, ne znam kako da ti kažem. To je tako masno, onako lepo, znaš. Ali imao je tehniku, stvarno. Tehničar je bio izuzetno. Tehnika mu je bila i znam, čuo sam da je iz tehničkog imao stalno petice. Ajte da šutnete kao Maradona. Ajde. Vidi, stavili smo ove zmajeve. Da malo ometaju. Znaš za ovu tehniku branjenja? Znam, brate. Prolazio sam skoro pored topovnici, isti jedan takav. Shaolin. Diluje. Rukavice golmanske. Pa kod njega sam i kupio. Ovo sam ti dao. Pa sad sam tek provalio. Momci, šta da vam kažem, osim ovo je bilo veoma loše. Evo ocene, pa vi se tu dogovorite šta i kako, ja ne znam. Kakvi su ocene? Čuvamo! Čuvamo! Vidite dok sedeš ovde, ko je tvoj, šta je, šta? Da ga lamu! Beži mi tamo odakle si došao! Ja volim šum! Kad kaplje krv, kad me u grobu gricka crv, meni se peva kad vidim creva, jer ja volim napredak! To bi bilo sve od ove prve sezone. Ostalo još da vas pozovem da lajkujete, šerujete, subscribeujete se, napišete u komentarima eto kako vam se svidelo ovde. Hvala vam na pažnji i pratite nas i nadalje. Rekli smo mu da ne zna gde je došao. Uživajte do sljedećeg puta, ćao. Sad će eksplodirati.